Mama, šta kod tebe? Dobro, ti se jeba. Mama, šta kod tebe? Mama, gdje kod tebe? Barbara, hoću i ja da spavam, jeba. Hoću da idem u Egipat. Ne mogu više. Nikola, gde ti je čokoladno mleko? Jesi tražio da hoćeš? Eno ti ga toplo. Pa nije vruće, toplo. Ja sam pipnu. Nisi, ma toplo je prvo da popiješ. Toplo, kak je vruće jebote, toplo. Jao, majko mu. Ne, ja se naginiš, ajde, ajde. Ajde, gde ćeš, bre? Ajde, pogledaj koliko ona digne nogu. Bićeš... Bićeš gimnastika. Špaku imaš da radiš.